u ovom videu testirat ćemo srpske proizvode sa švajcarskim proizvodima. Ne možeš ti da zameniš ovo, nema šanse. Zamislite, on je za sarmu tražio slaninu u halal radnji. I dragi drugari, pogledat ću samo jednom u kameru da vam se javim. Dakle, idemo prema Migrovom outletu. U pitanju je Romanel sur Lausanne. Dakle, svi koji nisu znali, a koji žive ovde, verujte mi na reč da je, što se tiče proizvoda sa Balkana, da imaju najbolji i najjeftiniji izbor. Inače, dakle, ako vidite iza mene, u toku su kod nas radovi koji traju od kako postoji ovaj grad, tako da radovima nikad kraja i jako je teško voziti i biti skoncentrisan na put i još snimati video. Veliko hvala svima, dakle, koji se subscribe-ujete na ovaj kanal. Vidim da nas sada baš ima u poslednje vreme jako puno, inače ovaj mesec vozim 60, ovde je ograničenje 50. Ovaj mesec je jako, da kažem, uzbudljiv što se tiče vlogovanja i snimanja i vidim da puno ljudi uživaju da gledaju sve žive vlogmase, tako da ćemo da napravimo i ovaj vlogmas, da to bude video vlogmas. Da ne bih previše, dakle, pravio neki ogroman uvod, moram da kažem da na početku kada sam ja ovde došao da nije bilo toliko srpskih proizvoda, odnosno proizvoda sa Balkana, tek su se kasnije pojavili. Uglavnom, taj naš mini izbor imaju i Coop i Migro, najpoznatiji trgovački lanci ovde u Švajcarskoj, što bi se reklo, ali mali izbor. U poslednje vreme vidim da ima i Denner i sve zavisi gde. Dakle, naravno da u Lozani nema toliko naših ljudi kao što recimo ima u Cirihu i ja kada sam jednom posetio Coop, ja sam pao na dupe, što bi rekli, koliko naših proizvoda ima, čak i od kisele vode. Međutim, mi ovde smo osuđeni na turske radnje i na albanske radnje i tamo uglavnom nalazimo te neke naše proizvode koji nam ajde da kažem, nostalgično trebaju, mada naravno da svega živo ovde ima, jedino baš ako insistirate da kupite nešto što bi se reklo, što dolazi iz vaše države, odnosno republike, bivše, ex-ju. Inače, dakle, ovaj put je jako zahvalan zbog toga što idem do jednog klijenta, pa ću u povratku da iskupujem sve to, a naravno u pitanju je montaža, tako da ćete vi misliti da sam ja sada upravo stigao do Migroa i tu je pored i Denner, tako da obavljam svoju kupovinu. Tu, kažem vam dakle, te turske radnje i albanske radnje su uglavnom prepune naših proizvoda. Međutim, ispričat ću jednu anegdotu odmah na početku ovde. Jedan drug koji je došao pre 10 godina da živi i rade ovde u Švajcarsku, dakle čovjek se oženio, dobio papire i sve to, inače je profesionalni kuvar. I jako je bilo teško naći kiseli kupus da pravimo sarmu i meni se jela sarma i čovjek je imao slobodno vreme, ja sam mu pokazivao malo grad i sve to i mi smo otišli do turske radnje jer sam znao da postoji onaj vakumirani futoški kupus. Međutim, kako smo ušli na vitrini to jest u izlogu je pisalo halal, ko zna šta je halal, ako ne zna neka googla. I čovek je gledao suhomesnate proizvode. Međutim, ja sam na kraju bio, boli me ruka, ukapirao šta on traži. Ja sam našao kupus i čovek priča engleski i pitao je prodavca da li priča engleski i je rekao da i u poslednjoj sekundi ja sam shvatio da će on da potraži nešto i ja sam tako potrčao prema njemu. Sada moram da prekinem I dakle, ne mogu da verujem da je kupus 8,75 za 2,5 kila. Imamo i naše jufke, mislim da je ovo iz Bosne, 2,90, 500 grama. Naravno, dakle, burek, ne znam koga proizvodi, jako je skup, oko 12 franaka. I tu imamo neke naše, dakle, proizvode koje ja nikad ne kupujem za pasulj, za ćufte, za nema pojma. Ajvar ćemo pokazati, najbolji ajvar, ovde nikad nisam probao i znam da nije dobar. Svi se žale, tako da nisam testirao. Ovde gore, dakle, imamo Podravkinu supicu. I naravno slatku papriku tucanu.
i tu je uvek Vegeta. Grand kafa ovoga puta, dakle, košta otprilike nekih 7,75, može da se nađe za 500 grama i jeftinije u Kopu. I ove stvari, dakle, nikad nisam kupovao, ali evo, čisto da vam pokažem šta ima. I naravno Jaffa 1,80, dakle 150 grama pakovanje. Tu je krem bananica za kilo 8,45, mančmelo, porodično pakovanje 2,80, ovo standardno 1,80 i bez smokija, dakle ništa. Evo nas u Deneru, tražimo švajcarsku Jaffu, videli ste lane koliko košta, 1,80 euro, krem ovde je 1,30 za 90 grama, a dole je Euroblok i on je 1,25 za 100 grama. Argeta 1,95, dole ovde je, mislim da više nema ništa što je interesantno, portugalski proizvodi uglavnom. I ovo je švajcarsko medeno srce, a ovo je naše medeno srce od 100 grama, 2,20. I evo, dakle, šta sam hteo da kažem, sada se vraćam, pošto sam morao da prekinem, jer je bila policija. Ja sam ukapirao da čovek traži nešto jako specifično u halal radnji, znači turska radnja, ako se ne varam, ili je bila albanska, nije ni bitno. I čovek nešto tuc-muc na engleskom, prodavac, i ja se pojavljam sa kesom vakumiranog kiselog futuškog kupusa i zaustavljam katastrofu. Zamislite, on je za sarmu tražio slaninu u halal radnji. Znači, kad ga nisam ubio, tu sam sprečio katastrofu. Zamislite sada da bi oni bi to protumačili kao da ih provociramo. Znači, strašno. I ovaj čovjek je bio drug, totalno zbunjen, i ja mu na kraju objasnio, rekao, čovječe, da si ti normalan, pa gde oni jedu svinjetinu. Dobro, to je to. Uglavnom, dakle, u ovom videu testirat ćemo srpske proizvode sa švajcarskim proizvodima, dakle, koji su slični ili blago rečeno, koji su, to jest, mi smo verovali u stvari da medeno srce, Jaffa, mančmelo, plazma i sve to, da su to originalni srpski proizvodi, međutim to smo mi sve pokrali od stranaca, tako da ćemo da pravimo poređenje sa ukusom, da vidimo da li su naši proizvodi, to jest proizvedeni u Srbiji, a slični, bolji nego ovi strani. Dakle, ja sad ne znam, ovo meni je sunce ovde spržilo, totalno je, dakle, sad pogrešna stvar, ali neću da se žalim, konačno posle ove kiše i ovog ružnog vremena da nas malo i sunce ogreje. Tako da, otprilike, to je cela ideja ovog videa. Inače, da kažem za ovaj Migrov outlet ovde, nekada je to bilo prepuno naših proizvoda, međutim, ja ništa skoro pa nisam našao. Uglavnom su proizvodi sa Kosova, dakle, čak ni turske nisam vidio, mislim, što mi je jako čudno. Inače, sve je preskupo, ja se nisam nadao da će ovoliko biti skupo i da će ovoliko biti jadan izbor. Ali, dakle, Bože moj, to nam je što nam je. Moja želja je bila to da napravimo ovakav vlogmas i da malo promenimo situaciju, da se ne snimam samo iz sobe, jer su me mnogi kritikovali, pogotovo naši drugari koji žive i rade ovde, i koje sve puno pozdravljam. Naravno, pozdravljam i sve koji gledaju ovaj kanal zbog Švajcarske, život i rad u Švajcarskoj. I naravno, hvala puno svima koji se subscribe-uju na ovaj kanal, jer mi to jako znači. Da ne bi napravio haos u saobraćaju, prekidamo ovde pa testiramo proizvode iz moje kuće. I, dragi drugari, došao je taj moment da testiramo slične te proizvode, ali pre toga moram da kažem da kada sam bio do ovog
outleta, od prodavnice Migro. I kada sam rekao da su tamo stvari preskupe, dakle, nisam tačno mislio da su baš preskupe. U stvari sam mislio na to da je ranije bilo daleko jeftinije i povoljnije. Čak neki proizvodi su bili jeftiniji ovde nego u samoj Srbiji. I sada sam bio do Kopa nešto da kupim i onda sam svratio do onog dela gde su naši srpski proizvodi, pa ćemo samo da pogledamo, kada sam rekao takođe i za Grand Kafu, da je otprilike nekih 5 franaka, što ćete upravo i da vidite. I takođe sam pomenuo i ajvar. Najbolji ajvar je upravo ovaj, ako se ne varam, zove se Moć planine i nije toliko skup. Mislim da nedelju pre ove, takođe u jednom Kopu, je bio na popustu i bio je 2,5 franka. Ja sam očistio raf. Tako da, što se mene tiče, taj ajvar ima najbolji ukus. Svi ovi ostali, dakle, ne mogu da mu priđu. Ranije je to bila bakina tajna ili tako nešto, a sada je ovaj ovde. I da ne dužemo puno, dakle, šta sam pripremio? Testiramo srpsku jafu sa, da li sam okrenuo kako treba, sa švajcarskom jafom. Dakle, ovo ste već videli. Dakle, medeno srce naše, koga svi znate, da okrenem da na srpskom piše medeno srce. Imamo švajcarsko medeno srce i ovde ću samo da se zaustavim. Maltene sve fabrike ovih proizvoda u Švajcarskoj, dakle, su izmeštene za Nemačku, tako da ne mogu da tvrdim da je 100% švajcarski proizvod, ali Švajcarska garantuje za kvalitet. Imamo mančmelo, srpski, i ovaj švajcarski. U pitanju je, samo da vidim, tet o šokola, što bi se reklo u prevodu glava od čokolade. Ovo je poznata, dakle, marka. Dakle, naravno da sam kupio krem bananice, onda možete da shvatite koliko volim krem bananice. Dakle, kilo, ne brinite, ovo je, ne znam koji je datum, dakle, imamo fore da pojedemo ovo do maja sledeće godine, tako da je sve u roku trajanja i neće da se baci. Takođe, dakle, imamo i ovu čuvenu marku, švajcarsku, i ovo je, dakle, naša. Na Redditu se povela ogromna dilema ko je koga kopirao i šta je tu kopija, a šta je original. Dakle, ovo čudo je, naravno, ovo dolazi iz Italije, dakle, nije švajcarski proizvod. Naravno da je u pitanju italijanski proizvod i ovde piše da je broj 1 u Italiji, jer se vidi ko je koga tu kopirao. Naravno, testirat ćemo ukus da vidimo šta je bolje od ovoga. Otprilike, dakle, ajdemo da krenemo. Ja sam sebi spremio i vodu. I samo da kažem, dok budemo ovo otvorit ću jedno i drugo. Ako se čujemo, ako previše ne šuškam, ali šta radim, dakle, mora da bude verodostojno sve što snimam. Sve ovo će probati jedan Švajcarac. Neke stvari će biti na slepo, pa da vidimo, ostavit ću, dakle, bodove, šta je bolje za njega, ovo ili ovo. Ja mogu da vam kažem da ovo identično miriše. Dakle, crna čokolada, a ovo je mekano, dakle, ima fil, super je. Poješću samo polovinu, pošto nema šanse da pojedem sve ovo, jer ovo snimam posle ručka. Ovo držim, za drugi test. Naravno, taj čak neće da se snima. Sada probamo naše. Moram da lomim ovako da ne bi grizao, da se čovjek ne grozi. Ovo delo je dosta suvo. Punjenje skoro pa i da nema. Teška srca, poeni idu švajcarskom medenom srcu. Dakle, švajcarska, Munc krem banana i naša Sokoštar krem bananica. Na kraju ćemo, dakle, dodavat ću u realno vreme, dok ja budem ocenjivao proizvode, dodavat ću i ocenu od ovog ovde, tako da ćete da vidite skor. Ovo miriše prelepo, dakle, ovo nikad nisam probao. Izgleda ovako. Gumeno. Ovo mi baš deluje gumeno. Dakle, sada ako me izneveriše, ubit ću se. Najomiljeniji moj srpski proizvod. Ne možeš ti da zameniš ovo. Nema šanse.
Testiramo jafe. Ostavit ću, sam okrenuo na pačke, naravno, dakle, ostavit ću cene. Opet lomim. Opla. Ovo je mekano kao duša, mada ovaj žele, trebalo je nečim da ga presečem. Neću da pokazujem, ali ovako držim da ima žele i s jedne i s druge strane. U pitanju je pomoranđa. Meni je ovo preukusno. I ovo je jeftinije od naše, samo da vam kažem. Isto je mekano, dakle, neverovatna tekstura. Ovo ima jači ukus pomoranđe. Dajem mu poene, znači stvarno je bolje. Testiramo munchmallow sa čokoladnom glavom. Da li da pojedem sad cijelo ovo? Morat ću, pošto nisam poneo nož. Što se mene tiče, ovo je prelepo. Inače, u pitanju je Vilar, jako skupe čokolade ovde. Odmah da vam kažem, ovo nije čokolada, nego to je preliveno je čokoladom. Duplo je veće. Vraćam se po nož, neću moći ovo da pojedem cijelo. Evo me, tu sam. Dakle, ovo izgleda ovako, bukvalno. Ovog biskvita skoro pa i da nema. Preslatko. Ta-na-na-na. Dakle, mnogo je ukusnije, verujte mi na reč. I sada, kraljica među kraljicama, u kojoj se svi kunu, u pitanju je plazma keks. Naravno, dakle, ovde se zove lane. Također postoji velika polemika zbog čega se ne zove plazma, a zove se lane. Jedna od teorija je da ne podsjeća na krv, na plazmu iz krvi. Međutim, ovo se zove plazmon. Ili možda zbog već ovog zaštićenog imena, pa da ne bi se zbunjivali ljudi. Inače, ovo sam našao, dakle, samo da kažem, u reonu za bebe. Prava naša plazmica. Kažem, prvi put ovo probam. Ima dva. Ne, ovo ima 4 ovakva manja pakovanja, što je super. Ljudi, ovo miriše identično. Ajmo prvo, dakle, ovo italijansko. Deluje mi jako vazdušasto u ustima. Skoro identični ukusi, ali bih našu prepoznao iz zatvornih očiju zato što ima onu posljednju notu koja je jaka i koja je karakteristična, tako da, lane moje! Sad ja ne znam koliki je skor, ko je tu pobedio, ja mislim da mi vodimo. Naša plazma je bolja. Dakle, tu nema dileme, kažem ko je ukrao čiju ideju, briga me nije. Uglavnom su naši odradili posao, dakle, to je taj prepoznatljivi ukus. Dragi ljudi, želim vam svako dobro, pa se gledamo uskoro u nekom novom videu. Ćao!